Na biračkom mestu broj 12 u mesnoj zajednici Veljko Vlahović pitamo predsjednika biračkog odbora Predraga Stanojkovića kakva je izlaznost. Sada negde, evo, bliže se 18 sati. Pa izlaznost je, možemo reći, odlična. Od 2362 upisanih glasača do sada je izašlo 1198. Znači nekih 51,2% izlaznosti do sada. Koliko je to već, znači nešto pre 18 časova. Recite mi kako je protekao dan, da li je bilo sve u redu ili je možda bilo nekih remećenja izborne tišine? Ne, sve je proteklo u najboljem redu, nije bilo nikakvih ispada, nikakvih problema, to malo nekih reklamnih materijala oko biračkog mesta je uklonjeno na vreme, tako da je sve bilo, na vreme smo krenuli, odziv je odličan, evo sad očekujemo da, nadamo se da će biti do 20 časova preko 60%. Za Srbiju danas. Samo da bude bolje, da se fabrike osposobe da rade, da nam se omladina zaposli i da deca ne sede više po kafićima i ne gube vreme uzalud. Pa normalno, bolju nego što je bila do sada. Pa mnogo toga može se promeniti, ali sad ne znam koliko je, koliko pravih ljudi ima. Na biračkom mestu broj 27 u preduzeću za puteve razgovaramo sa predsjednikom biračkog odbora Daliborom Savićem. Gospodine Saviću, recite nam kakva je izlaznost na ovom mestu. Samo sekund, koliko imate ukupno upisanih birača, koliko je do evo 18 sati izašlo? Pa od 1900 birača oko 980, znači preko 52%. Da li je bilo sve u redu ili je možda bilo nekakvih problema tokom dana? Sve u redu. Niste imali nikakve incidente? Nikakve. Kada je po vašem mišljenju bilo najviše birača, u prepodnevnim satima, u popodnevnim? Od 11 do 13. Je li to bila gužva, ili se čekalo da, u redu? Da. A sada u večernjim časovima, da li ima tradiciju u ovo mesto da dođe veći broj birača? Pa kažu, ali još nema. Znači bez problema na ovom biračkom? Bez problema. Nema nigde više nego kod vas. 52% kod vas na druga mesta se bliži ka procentu. Pa prvo budućnost, posao i sve ostalo. Posao za omladinu, najbitno. Očekujem poboljšanje, red, mir u državi, više posla za mlade ljude, dobre penzije, normalne plate. Ja bih želela Srbiju koja je bogata, radna i da ovaj narod radi od svoga znoja kog mi što smo radili u pamučni i sve. Izbori da nisam bio. I tad, tačno, pravo. Posle šest... Sada je poslopila...